Pode estar, pode estar. Vai. Aí vem o campo. E capa, dessa de mim. Poklani, ikona, gospodić. Da vidimo, da vidimo, ne, da vidimo, da vidimo, nije sad. Treni ovamo. Ajmo sledeći, momci, idemo dalje. Idemo, momci, priđite. Ajde, Ivo, ajde, Ivo. Ajde, Ivo. Hvala, hvala. Dijane, dođe sa slikama. Kome sam ovo? Ajde, dođe. Čeka vas autobus na parkingu i autobus će da vas odveze do bazena gde imate priče. Da tamo je ovaj, ovaj. Ima li pravo nenadna? Nema na gratis kartu, nema. Ovo za desetku, ne si puno ne.